Poštovane dame i gospodo, drugarice i drugovi, otvaram 102. sednicu Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Sednici prisustvuje 11 članova odbora, tako da imamo kvorum za rad i odlučivanje. Dobili ste predloženi dnevni red sednice. To je razmatranje amandmana na predlog zakona o zdravstvenom osiguranju koji je podnela Vlada, razmatranje amandmana na predlog zakona o zdravstvenoj zaštiti koji je podnela Vlada, razmatranje amandmana na predlog zakona o predmetima opšte upotrebe koji je podnela Vlada i četvrta tačka dnevnog reda, razmatranje amandmana na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o supstancama koje se koriste u nedozvoljenoj proizvodnji opojnih droga i psihotropnih supstanci koje je podnela Vlada. Ako nema predloga za izmenu i dopunu dnevnog reda, ja vas molim da se glasanjem dizanjem ruke izjasnimo ko je za predloženi dnevni red. 11. Ima li neko protiv? Nema. Uzdržanih nema. Konstatujem da je odbor sa 11 glasova za usvojio predloženi dnevni red. Prelazimo na rad po tačkama dnevnog reda. Prva tačka dnevnog reda je razmatranje amandmana na predlog zakona o zdravstvenom osiguranju koji je podnela Vlada. Prvobitno je bilo podneto ukupno 78 amandmana. Narodni poslanik Marijan Rističević je na osnovu člana 161 poslovnika Narodne skupštine povukao amandmane na članove 4, 10, 16, 22, 28, 33, 36, 40, 48, 56, 64, 74, 84 kao ispravku amandmana Rimsko 17 na član 99 i amandmana 19 na član 109 koji je podneo na predlog zakona o zdravstvenom osiguranju 28.3.2019. i 29.3.2019. koji su zavedeni pod brojem 01-180-24/19. Tako da imamo manje za 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 amandmana ako se ima dobro izbroja. To znači da imamo 64 amandmana koji su podneti na ovaj zakon. Predlažem da odbor oceni da su svi amandmani koji su podneti u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju, da li se neko javio za reč? Ne, hvala. Molim odbor da se glasanjem izjasni ko je za to da ocenimo da su preostali amandmani, znači ova 64 amandmana, u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? 11. Hvala, ima li neko protiv? Nema, uzdržanih nema. Konstatujem da je odbor utvrdio sve amandmane u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Druga tačka dnevnog reda, razmatranje amandmana na predlog zakona o zdravstvenoj zaštiti koje je podnela Vlada. Na predlog zakona podneto ukupno 63 amandmana. Predlažem da odbor oceni da nisu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije amandmani na član 10 koji je podnela narodni poslanik Ružica Nikolić, na član 50 koji je podnela narodni poslanik Marina Ristić, član 141 koji je podnela narodni poslanik Filip Stojanović i predlažem da odbor oceni da su svi ostali amandmani koji su podneti u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Da li se neko javi za diskusiju? Ne, hvala. Ja molim odbor da se prvo glasanjem pomeri se da te ne gledam. Ja molim odbor da se najpre glasanjem izjasni o amandmanima za koje sam predložio da nisu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, koje za to da ocenimo, da su amandmani koji su podneli narodni poslanik na član 10 Ružice Nikolić, na član 50 narodni poslanik Marina Ristić, na član 141 koji je podneo narodni poslanik Filip Stojanović u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ako ste vi za to da je u skladu, vi treba da podignete ruku. Znači, jedan za, protiv, niko, uzdržanih nema. Konstatujem da odbor je ocenio da ove amandmane nisu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. A sada molim da se odbor glasanjem izjasni ko je za to da ocenimo da su svi ostali amandmani koji su podneti na predlog zakona o zdravstvenoj zaštiti koji je podnela Vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? Zahvaljujem. Protiv? Niko. Uzdržanih nema. Konstatujem da je odbor ocenio da su preostali amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Treća tačka dnevnog reda je razmatranje amandmana na predlog zakona o predmetima opšte upotrebe koje je podnela Vlada. Na ovaj zakon je podneto 19 amandmana. Predlažem da odbor oceni da su svi amandmani koji su podneti u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Da li se neko javio za reč? Ne, hvala. Zaključujem diskusiju. Molim odbor da se glasanjem izjasni ko je za to da utvrdimo da su amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? 11. Hvala. Protiv? Niko. Uzdržanih nema. Konstatujem da je odbor
utvrdio da su i ovi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Četvrta tačka, na predlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o supstancama koje se koriste u nedozvoljenoj proizvodnji opojnih droga i psihotropnih supstanci koje je podnela Vlada, podneto je 7 amandmana. Predlažem da odbor oceni da su svi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda, da li se neko jave za reč? Ne, hvala, zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da su svi amandmani podneti na predlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o supstancama koje se koriste u dozvoljenoj proizvodnji opojnih droga i psihotropnih supstanci koje je podnela Vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? Hvala. Protiv? Niko. Uzdržanih nema. Konstatujem da je odbor ocenio da su i ovi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ovim smo iscrpili predloženi dnevni red. Ja vam se zaista zahvaljujem i izvinjavam zbog duple sednice danas i zaključujem ovu sednicu.